1-2 akcija, to je taj life, jel, nas ođe u Podgoricu, vrat, ne znam što mi se dešava, to je Irena, moj mali batica, gde si batica, što radiš? Batica. Batica, što bi ti rekla, brate, što imaš da izjaviš za moj kanal, brate, što se dešava ođe u Podgoricu? Na što nismo element. Nemamo ovih hormon. Dana. Hormon ovoj sreći, ovo ono. Tako je bilo lepo ovde, ali ja stvarno imam neke obaveze, pa moram da se vratim za Beograd, nemojte fanovi moji da ste nervozni iz Podgorice. Sada je neki februar 25.6.2021. godina, vreme leti, a ja sve deblji i deblji, ružniji, tako da... Evo neka djevojka ođe u hlačama. Brown, ovo ono... Podgorica je moja sudbina. Grad koji se mnogo gotivio, ovo ono. Bilo je mnogo gotivno ovde, ali... Najlepše mi je bilo u Kolašinu, a? Hirošima, neđe kod Kolašina. Tako da odradili smo, ovo je bio last job in Montenegro. Odradimo posao i nema nas, evo, mimi, idemo da jedemo kao pravi glodari, siromašni rode, ništa ne radi. Kao mimi u Podgorici, ovo ono.